nađi, šta poruka da vidim. Gandalf, da vidim. Brate, večeras dođi u moju gajbu u 6, bit će pića, ića, 3 točke. Sad je party. A Bimbo moj, di si ti, šta je? Ajde, baba. A na Bimbo, baš sam te trimala, sad trebaš i kupit sok, ja. Nemoj, baba, moram ići. Ajde mal, nemoj da te tuć moram, ajde gonjaj. Zar baš moram? Moraš, aj! Dobar dan, mogu dobiti jedan sok od jabuke. To bi vam bilo 15 kuna. Hvala. Ovakav kupio. Bimbo da ti moš kačeš. A nije ono ronče? Pa na reklami govori da je od jabuke Sad najbolji. dobi batine, dolaz ne. Nemoj baka, nemoj. Jebem ti našta. Kako bi iskomentirali vašu baku? Ja ovo više ne mogu podnijeti. Jednostavno, otkad znam za sebe, uvijek me je tukla. Vrijeme je za osvetu. Ede mali muci jebem ti. Ej, Big Smoke, dođi danas u 5, vrijeme je za osvetu moje baki. Zbog. Alo Mario, slušaj, danas se boli s onim unukom Bimbom, or doć? Bravo, aj dolazi, aj, bog, aj. Ej, brate, dobar dan. Dobro ti ga da. Alo Mario, strana, svedimo, to je moj likovi Bimba. Jeste spremni za ozbiljan pokolj? Šta, a kako ćemo se boriti, manite? Tag team. Pojavlja mi se više na oči. Reci, ajde reci! Subscribajte i lajkajte! Djelate losa!